imamo izvarenu saradnju sa udruženjem pilota, imamo izvarenu saradnju sa Gradskom upravom. Ovom prilikom bih pohvalio Gradsku upravu na razumevanju. Mi smo bili gosti u Gradskoj upravi, imali smo prvu sednicu u Pirotu. Upominjem to, zajedno sa Gradskom upravom ćemo biti kulturni centar, dakle Nacionalni savet će podržati Gradska uprava, zajedno ćemo podržati taj kulturni centar. Upominjemo to da Grad Pirot ima predstavnika u Nacionalnom savetu, to je Silvija Resić, to ni manje ni više, ona je predsednica za kulturu, tako da je dala svoj veliki doprinos i zaista veliki trud da u ovom gradu nikne jedan kulturni centar za kulturu. Nama je veoma bitna romska kultura, jer to ne zna svoju prošlost i ne ceni svoju kulturu, nema šta da traži u budućnosti. Hvala Bogu, mi imamo veliku raskošnu kulturu, zaista imamo izvaredne i pesme i popularne izvaredne, imamo i dosta dobre recitacije na romskom jeziku. Tako da je velika, velika bogata kultura Roma, imamo šta da pokažemo. Zato će Nacionalni savet u buduće podržavati ovake i slične manifestacije. Ono što je veoma bitno, da je konkurs za nevladine organizacije romske otvoren cele godine za ovake i slične manifestacije. Izvršni odbor sve dobre ideje podržava. Ja sam član tog izvršnog odbora, takođe podržavam ovakve slične manifestacije, jer ovo druženje i ova lepota od omladine je nešto najlepše. Najlepše je se družiti sa mladima, kada vidite da oni igraju, vesele se, pevaju i zaboravite na sve probleme i sve muke. Pominjam i to da su Romi u zadnjih 10-15 godina napravili veliki pomak kada je obrazovanje u pitanju, kada su zaposlenja u pitanju. Oni su sada izvanredni domaćini, prijatelji, kumovi sa većinskim stanovništvom. Idemo kod njih na veselja, na rođendane, krštenja, dolaze oni kod nas na slave, tako je skoro u svim gradovima. Tako, dolazim iz tog grada, Prokuplje, to je mali grad, veliko srce ima, tamo zaista Romi ne prave razliku, niti. Dakle, uopšte se ne osjećam kao da sam Rom ili da sam ugrožen, tamo se živi normalno, 90% stanovništva radi, no ne možete prepoznati kada prolazite ulicom koja je romska i koja ne romska kuća. Dakle, uređeno nam je stanovanje, kanalizacija, voda, struja, sve to sada imamo skoro u svim gradovima. Naravno da se trudimo da ih tamo gde nema, da Nacionalni savet pomogne, uskučimo kao Nacionalni savet da svako naselje dobije struju, vodu, kanalizaciju. I na kraju da pohvalim organizaciju. Izvanredno je biti ovde danas u Pirotu.